Добър ден! И добре дошли у наш нови видео! Данас е Милица ту с нама. Значи тата иза снима. Тата иза снима. И разлачит ćemo слайм скроз до собе. Ако успеемо. Па хайде да почнемо. Значи... Ovako ćemo. Da ga izdebelimo. Kino, da dođi kameru. Kamermane, snimaš odavde ovako. A snim? Vidi koliko nam je porasno, vidi. Snimaj! Snimaš? Na, stoj. A? Pa čoveče, mi smo uspeli da do sobe dođemo sa našim slajmom. Evo. Eksperiment nam je uspeo. Da, što se tali. Vidite koliko je ovo, pogledajte. Vidite. Ti čuti. Lajkujte. Pa nije gotovo video. Šerujte. Ovo je kuda čovani. Ti sam ti. Daj, drži. Ajde pa pričaj, šta? Sad ja da snijem. Znači, slime ćemo staviti i ovde. Evo ga. Šta se nalazi na mom telefonu? Hajde, počnemo, to sam vam čuo. Znači, nećete gledati moju šifru. Znači, ovde prvo što imamo jeste Viber ili Viber, kako god. I tu piše sad grupa. Grupu sad neću pokazivati. Ovde je pogodi youtubera. Ovde ovako pogodi youtubera. Evo ga, vidite, na primjer sad. Ko je ovaj... Neću sad vidjeti ko je youtuber. Mogu ću vam pokazati sliku. Pogodi youtubera. Drži sa oba dve. Ovo ne znam ni da drži kameru sa oba dve ruke. Prvo drži sa jednom rukom, pa sa drugom. Mora ovako malo. Pa ne na meni, čovječ. Ako? Pa leći ću. Evo ga, znači to je ona desno. Dalje što se nalazi kep. Čekajte, sad ću da vidim kep. Google kep. Pa sad... Naša gmail neću. Ajde nešto drugo, čo si da sam. Tako. Google, običan Google. Da. I ona se mrdva uporno. Znači bolje ja da snimam, ono da pokazuju. Hoće još tako? Ne, ja ću, hoću ti to da radiš. Onda drži se dve ruke. A malo ti dosta... Evo Google i ovde Ronaldo, jej. Dobro, a što imaš tamo na potesu? Ne zanim ih ti. Znači što ima na svom telefonu. I to Viber, Google, to pogodi youtubera. Sljedeće što imamo jeste Gmail i zaštita telefona. To ja ne... To ja ne koristim, inače zaštita telefona, nemam pojma. Sad je glasovna pretraga, kalendar 31. mape, koji svi imaju, sat, slike, ažuriranja, koje ne koristim, ali...
To, Chrome. Dobro, to svi Chrome, znaju. Ne znam, nije to. Dosadno. I don't to my phone. Zaštitu telefona, ako vam neko dira, možete vidjeti slike koje neko dira, galerija, kameru, e-pošta, ko mi je treba. Nervira me. On nije dobar kamerman. Galerija Duo, e-pošta, Gmail. To si rekao. To sam pokazao, da. Google jesam, kalkulator, cap beleške, da, kontakti, Google Music, Play prodavnica, podešavanja, pogodi youtubera sam rekao, preuzimanje radio, koji nema ni radio, i poruke. Ju, kako se zove poruke, razmena poruka, sim kart, sim Alcatel, bože gospodine, inače mi je Alcatel telefon, sky tastust, ne znam nije da čitam, ono, telefon, i Viber se vidjeli. Možemo, ne. Ju, vidi. Ljudi, imam još vrijeme. Vrijeme, YouTube. Inače sad snimamo na drugom telefonu. Znači na drugom, na njenom telefonu snimamo preko YouTube-a. Znači imamo YouTube, vrijeme, wrong password, pin. I ne znam što mi pogledam. Work password pin, dva put po work password pin, i zaštita telefona, dosadno sam, sad je imače 5:15 sati uveče, pada tako brzo noć, pa zato vidite, znači, nema šta tu ljudi ja pokazuju noć. Prvi je nema noć. Čaram i šalim se. Ajde. Idemo dalje. Dalje što? Mi smo za 2 ili 5 minuta napravili limonadu. Ukusno. Ano, ne fale rip sa svojom. Ovako. 1000 pitanja i odgovora. Treći razred, ja sam sad četvrti, 4.2, i učiteljica nam je, neću kažem ime, ajde kažem Katarina, ali neću prezime daću. Katarina, imam jednu, dve najbolje drugarice, to su Jovana i Nikolina, to su Jovana i Nikolina. I pozdrav za njih, like, i magičan džin, pa da. Moram tako. Ej, zdravo! Hoćeš da se igramo? Vidimo se uskoro. Ovako. Našao sam kamen na kopalniku, na rekretinu, ne vidim iz kola, na rekretinu. Točak, kamen, kad smo išli na Pančićevu vrh, ona je visoka, ona je najviša preko 2017 metara, tako? Ha? Ova, jujemo, što sam? Ovo je ko srce. Sad je bijam tu iza kamen. Ovo srce, to je za... Nju. Za nju. Dobro. Veliko srce. Vidite da je veliko ono daltonista. Ko zna ste vidite daltonista? Kako se beš ovo zove?
Ne, kako se zove? Rubin, da. Rubin. Sam pazi televizor da ne. Rubin. Sad se smeje još iza kamere. I ne vidite više od njenog prsta. Nijem, na baterije moram prozoriš. Ovi kame, pa stavljala si prst na se... Pokazuj srednji, 100%. Ovo vam je kamen koji sije u mrak, koji sije na suncu, ali sad se ne vidi baš. I to je dobro. Sljedeći kamen jeste kao galaksi, pa da, kao galaksi. Dobro. Sljedeći kamen je dragi kamen. Svetlucu. I predzadnji kamen je duhova glava. Pisam? Duhova glava. Šta bismo mogli sad? Ova, bre, ovo iz kamere nešto. Ovo vam pokazuje. Ovo meni pokazuje. Jedan, dva, tri puta sam je roknu čelo, bre. Meni si čelo. Da, vidimo. To je televizor veliki, inače jedan. To je moja soba, ja imam veliki televizor. Veći od LG-a. Evo sad, pogled. Lajkujte. Možda, bre, nije gotov video. Igramo pitanje i odgovor. Znači sad, ovako. Sad ću ja nju nešto pitam i ovamo imamo pitanje i rešenje. Nemam baterija. Pitanje. To može biti drugi. Koje je poslednje slovo reči biciklista? Biciklista. Ne, tačno. Tna, tna. Biciklist, tna. Šta, tačno, a. Dobro, rećemo ti još. Šta su očnici i sekutići? Zubić. Zubi. Šta stavljamo na koleno kada vozimo rolere? Štitnike. Koje se glagol može izvesti od imenice pevač? Pevač. Šta znači simbol? Koje? Već? Manje? Da. Gde je jug na geografskoj karti, gore ili dole? Dole. Ne, točno. Gore. Kako? Dole. Šta znači engleska reč policeman? Policija. Ne, točno. Evo ti sad ti izaberi. Sad ću des. Mene snimaš to? Da. Ovako, Marko. Ovaj, ovako. Nije, ne zovem se Marko, nego se zovem Neša. Neša, ajde, pozvori. Koliko slova R ima u reči preparirati? Tri. Bravo! Šta podiže dizač tego? Teg. Bravo! Koji pridev se odnosi na nešto što se ne vidi? Nešto? Nevidljivo. Pa nevidljivo. Tačno ili netočno? Trouglo ima 4 temena, 4 stranice i 4 ugla. Netočno. Bravo. Kako se zove reka koja nastaje spajanjem južne i zapadne Morave? To se skoro učinio. Znam. Ne? Velika Morava. Bravo. Šta znači na engleskom izraz ice cream? Dobro, ice cream. Da. Sladoled. Bravo. To. To daj. Sad ja. Sve sam potrošio. Ju, sve sam tačno. Sve sam potrošio, bože gospod. Pa prosto držiš. To radi, bože. Izvinite, ona glupača. Baš meni ću da kažeš sam ja glupača. Što ste rekao? Glupača. Meni si rekao sam glupača. Pa vidiš da znam. Učim školu. Ne učim školu. Pa idem redovno u školu. Ne ideš glupača. Svaki dan. Ne ideš.
pitanje, koliko samoglasnika ima u reči oblak? Oblaci. A, A, I, O. Bože, gospodine, ovo je glupa. E, trebam ja da odgovaram? Da, dobro, ona čuti. Ala, ona čuti za kamere. O. A, I, O. A, A, koji je broj, je, koji je broj 4 puta veći od broja 150? Aj, to treba da računam, sam ne mogu. Pa dobro, četiri puta... Ako, šta su očnići? Ona ne. To si, to je bilo pitanje. Pitanje, bre. Ovako, koliko samo glasnika u rečama? O, I, A, dobro. Šta je ptić? Ptica. Mladunč. Mladunč. U kom se sportu nose posebne rukavice i štitnici za zube? Voks. Za koju mačku kažemo da nam donosi nesreću? Kada nam pređe put crnu, belu ili tigrastu? Crnu. Dobro. Goran je bio na bazenu od... od 2 sata do 2 sata do 40 do 3:30 do pola 4 koliko je vremena tamo provodi 50 minuta. Do. Kako se zove udaljenje između broda? Dalina. Kako se zove kazneni udarac u fudbal? Penal. Penal. Dosta je, nema bata. Bre, tačno. To bi bilo... Re. Šalim, nisam. To bi bilo tada ide, ako vam se svidao. Ovo je povrađena. Šalim. Idemo 10. 10 puta, zato što puni 53. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14! 3, 6, 7, lajkujte, komentarišete i prijavite se na naš kanal.